Svaka žena ima svoju tajnu, bar jednu, a one poznate i mnogo više. Koju od tajni će nam otkriti naši gosti u emisiji Žena i tajne? Nedeljom u 15 časova, autor i voditelj Marina Jungić-Milošević. Gost emisije ove nedelje je Srđan Karanović. Dobar dan, dragi moji ljubitelji tajni i ljubitelji lepog ćaskanja na talasima Radio Novosti. Ja sam Marina Jungić-Milošević, za mikspultom je moj kolega Vladimir Zlatković, a moj gost je glumac i profesor na Fakultetu dramskih umetnosti. On je takođe poznato TV lice, voli košarku, voli Zemun i Novi Beograd, a rado zapeva i s društvom u kafani, i to rock'n'roll. Krasi ga čuveni beogradski šarm, pa je oduvek omiljen među ženama. Odnedavno ga pratimo u seriji koja je vrlo brzo oborila sve rekorde gledanosti, Crvenom mesecu, scenarista i reditelja Romana Majetića. I zato ja s posebnim zadovoljstvom želim dobrodošlicu mom gostu Srđanu Karanoviću. Hvala, bolje vas našao. Eto, jednom u 10 godina se srećemo ovde. Jednom u 10 godina, jer u julu ove godine će se navršiti tačno 10 godina od kad smo ti i ja razgovarali u ovom studiju, u ovoj istoj emisiji. Da. Da, pa dobro, ništa se nije promenilo, ni ti, ni ja. E sad, umeđu vremenu ti si se oženio, dobio si dva sina, jel tako, Viktora i Vuka. Tako je. Šta se još u tvom životu promenilo u deceniji za nama? Pa mislim da je i ovo prvo što si rekla sasvim dovoljno da ti promeni život i da te potpuno okupira u nekom drugom smeru. A dogodimo se svašta na raznim poljima, ali ovo je svakako najvažnije, nešto što te zaista suštinski menja, pomera na bolje i ostavlja manje prostora za druge stvari, ali drugi stvari je bilo, ja sam uglavnom bio posvećen, osim porodici, posvećen svom poslu na Fakultetu dramskih umetnosti, u radu sa studentima. U posljednjih 10 godina, kad smo se videli pre 10 godina, sam bio asistent, pa je to onda išlo redom, docent, sad sam vanredni profesor. Umeđu vremenu sam primio 2014. svoju prvu klasu, ispratio ih 2018. primio drugu, koja evo sad već skoro na pola svojih studija, tako da vreme leti. Leti vreme, Srđane, nego ja razmišljam kroz 10 godina, kad budeš eventualno redovni profesor, da li će ti verovati da si profesor kad te vide? Ti se ne menjaš. A, pa dobro, zato što... Pa ima, u čemu je tajna tu, pa neko bi rekao genetika, ne znam. Aha. Ali ja mislim da tu je možda još važnije to što sam ja konstantno sa mladim ljudima. Da. Već godinama. Zapravo ja nisam nikad otišao s fakulteta, ja sam stalno tu neki večiti student. Dakle, godinu dana posle diplomiranja sam ostao na poziv mog dragog profesora Vlade Jeftovića, ostao da radim kao njegov saradnik, i tako već evo 17. godina teče da sam tamo, i svake 4 godine dolazi nova generacija 19-godišnjaka u proseku, što znači da ja svake 4 godine moram da se resetujem i da se vratim na to neko energetsko stanje da mogu da to ispratim, tu njihovu silu i mladost. Tako da, verovatno to ima uticaj. Ja recimo često imam problem da sedim sa svojim vršnjacima, mnogo su mi naporni nekad, dosadni, već počinju pričati mnogo o bolestima i o tim stvarima, ovako kad sam sa mladima, oni su njihove teme su neke druge. Tako da to dosta odmara čoveka. Da, da. A koliko su se tvoji prioriteti promenili od kad si postao otac? Družiš se ti sa mnogo mlađim od sebe? Da, naravno, da, sa tim mnogo mlađim. Mislim, sad je lakše, zato što sad imaju 6 i 3,5 godine, njih dvojica, Viktor i Vuk, ali nije bilo jednostavno u početku, pošto ja nisam bio onaj otac koji će da radi i da spava, nego sam se trudio da učestvujem u tome potpuno ravnopravno sa suprugom. Tako da sam imao raznih tu anegdota. Recimo, mlađi sin prvih 21 mesec svog života nije hteo da spava. Dakle, ja, bilo je kao sa malom bebom. Kao sa malom bebom. I što je još zanimljivije, on je tražio tatu. I dok nije znao da govori, prosto tražio da ga neko, to jest čitaj tata, nosi noću, i on je tako spavao. Dakle, sad bi neko rekao, pa navikli ste ga na ruke. Ne, kako nismo starijeg, nego prosto mlađi, takav moj karakter. On se rodio kao direktor naše porodice i tog malog preduzeća, i on je uzeo svu vlast, a ja sam bio njegov posilnik. Tako da sam ja tih malo više od godinu i po dana
to je meni kao ono kinesko mučenje, kad ne daju ti da spavaš ili ti kaplje, neka kap na čelo konstantno, tako sam se ja osjećao za to vreme, ali na kraju je to prestalo. Slatke su to muke u stvari, da. A jesi strog roditelj? Pa mislim da nisam, ja više sam na priči kao ja hoću, ja znam i tako dalje, ali razoružaju me, mislim, kad su šarmantni, onda ti izvuku osmeh u trenutku kad ne bi trebalo. Ti namestiš ozbiljnu facu i pokušaš da budeš strogi, da ih malo i uplašiš, ali njihove reakcije ne možeš da predvidiš, a one su takve da su često prešarmantne i preslatke i onda ja prosto popustim. A kako reaguju Viktor i Vuk kad te vide na televiziji? Pa, Viktor je, da, on je imao, bila jedna anegdota skoro, to mi je, kom je to, da li roditelji moji kad su ih čuvali, neko mi je pričao, kaže, pa kao je, kad vidiš tatu na televiziji, kao, šta voliš, pa najviše volim ono kad se ljubi. Opa. Pritom uopšte ne znam gde je mogao da vidi, pošto on u to vreme kad ide serija obično spava. Čekaj, da nije gledao nešto na YouTube-u ili mu neko nešto pokazao u novinama. Moguće. Kaže, volim ono kad se ljubi. Tako da, i onda me pitao pa neki dan, kao, jesi ti zaljubljen tamo to, kao, sam morao da mu objašnjam i tako, mislim da nije još to shvatio ili shvatio onako kako se njemu dopada da shvati, pa je zezo mamu. A zezu mamu, dobro, mama je verovatno shvatila odavno da s tim. Mama je odustala, srećem, moja supruga više prati strane serije, tako da se ona uopšte treći ovim što se sad emituje. E, pa dobro, ali posle dužeg vremena te ponovo gledamo u jednoj telenoveli. Ona prva, Jelena, ti je donela popularnost ulogom Saše. Imao sam i drugu koja, nažalost, nikad nije emitovana. Stvarno? Da, isto je autor bio Roman Majetić. Stvarno? Da, to je serija Zaustavi vreme, rađena 2007. na 2008. I iz raznih razloga, sad ja ni ne znam sve razloge, ali i da ne ulazim u tu priču, jednostavno nije emitovana. Ona je završena i tako dalje još u roku i tada, ali i mislim da je emitovana, bilo bi vrlo interesantno u tom trenutku. Sad već je pitanje da li je pregazilo vreme i tako dalje. U svakom slučaju, eto, to Zaustavi vreme, pa onda sam ja morao malo se zaustavim da... Pa i ti si zaustavio vreme. Pa to, da nestarim. Pa da, da bi to udjeli. Pa u telenovelama su sve uglavnom lepi, zgodni. To je negde onako obrazac kako glumci treba da izgledaju uglavnom. E sad, ponovo si osvojio simpatije gledateljke. Da li je to sudbina ili ne znam šta li je, ali tako je, mislim, u tvom slučaju. I činjenica je da si sa ulogom Pavla Dimitrovića napravio jedan comeback. Da, kad se radi o telenovelama i uopšte serijama televizijskim, mislim, pratimo te godinama u emisiji Eksploziv na Prvoj televiziji, znači ti si poznato TV lice, ali uloga Pavla je nešto posebno, pogotovo ja kad sam te ugledala u Eksplozivu s brkovima, kažem, šta je ovo, što ste ovo desno, zašto je on pustio brkove, kako su mu ga pustili s tim brkovima, jer kao, zašto bi čovjek sad uopšte nosio brkove ako ne mora. Ne, ja sam zahvalan prvo svojim nadređenim na Prvoj televiziji što su imali razumevanja dok sam nosio te famozne brkove, ali i meni je bilo neobično u početku, posle moram da priznam da kad je trebalo da ih obrijem da mi je bilo čudno i nisam mogao prihvatim sebe starog jedno par dana, a sećam se kad sam došao na snimanje Crvenog meseca bez brkova, umeđu vremenu sam najavio da ću da obrijem brkovi da mi naprave ove veštačke i po meri i napravili su i stvarno da izgledaju identično, ali kad sam došao, šminkir koji me je video rekao, izlazi napolje. Ne prihvatam te bez brkova. Tako da, očigledno su se ljudi u ekipi navikli, jer su me ti neki ljudi upoznali s brkovima i tako su me znali. Kad sam došao bez brkova, kaže, ko je ovo dete? Jao, srce, pa ja ti kažem da si mladolik i da se ne menjaš, pošto te viđam jednom u 10 godina. Ali definitivno, došao bio trenutak da već prosto je bio red da skinem te brkove i onda kad je krenula nova sezona televizijska i novi vizualni identitet emisije Eksploziv, onda smo se dogovorili da brkovi lete, čak smo imali sastanak, ja sam sad mislio tu će biti raznih tema, prva tema su bili Srđanovi brkovi, i onda sam rekao, dobro, nemam nikakav problem s tim, moja supruga će vam biti zahvalna. Znači, Vesna ne voli brkovi. Pa nije baš bila neki veliki ljubitelj. Žene i tajne. www.radionovosti.rs. A šta je tebe privuklo u ulozi Pavla? Odnosno, kako si prihvatio tu ulogu?
pozamašan honorar, šalim se naravno. Ja ti poverovala odmah. Ne, kakvi. Mislim, privuklo me to što sam video veliki prostor slobode za, za neku kreaciju svoju u odnosu na tekst i dosta mi je tu bilo kad sam počeo da čitam jasno u kom smeru bih ja to vodio. To je moglo da ide u raznim pravcima, neko drugo bi to radio drugačije, sam, sam tekst otvara takve mogućnosti, ali ja sam, moja ideja je bila da ga pre svega branim dokle god mogu. Naravno, ono što je nezgodno u, u telenoveli, glumac ne znaš gde je kraj i šta je kraj i šta ga sve čeka. Da. Jer kad se radi neka serija koja je zatvorenog tipa, u startu se planira, ne znam, 13 epizoda, 12, otkud znam, onda ti dobiješ scenariju i znaš šta se dešava sa tvojim likom. U telenoveli ti dobiješ otprilike 10 po 10 i ne znaš šta će, kako će te pisac jednog trenutka iznenaditi možda. Tako da sam ja morao da ostavljam i prostor, a pošto već imam dva takva iskustva, onda sam ja gledao da malo po malo, ciglu po ciglu to zidam, a da, da ostavim prostor za neka iznenađenja, ali generalna ideja mi je bila da ga branim, da on ne bude samo neko ko voli novac i samo neko ko sve radi zarad neke svoje koristi, nego da gde mogu, gde mi to scena nekad dozvoljava, provučem i nešto malo drugačije, da, dakle da budem advokat svog lika. Aha, a zašto žene po tvojom mišljenju teško odolevaju šarmu Pavla Dimitrovića? Pa to, to bi žene morale da kažu, znam. I one verovatno to, ne znam, ja nisam na društvenim mrežama. To nama nije jasno, nama ženama. Šta pišu, u stvari. Ali, da, da, ali pretpostavljam da je to taj neki, kako bih rekao, teško je predvideti takve ljude, šta će uraditi. I onda je verovatno to uzbudljivo, ta neizvesnost, avantura koja se kao nudi, obećava, da li će biti, neće biti. I drugo što oni koji su pouzdani, kako bi rekao, koji uvek kažu šta misle i to i urade, nekad verovatno mogu da budu i dosadni, nisu dovoljno intrigantni, inspirativni ženama i tako dalje, osim za, za brak i za predvidivi, da, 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 da. A ovako ovi neki kao mangupi verovatno u nekoj fazi bolje prolaze, mada čini mi se, vidjet ćemo kako će, kuda će da nas vodi i scenario do kraja ove serije, da, da li uvek najbolje prođu takvi, vidjet ćemo, ne znam. Dobro, vidjet ćemo. A po čemu ćeš pamtiti saradnju sa Romanom Majetićem? Pa ja, kako je uopšte došlo do toga da, da prihvatiš to ovu ulogu? Pa ja sam, ja nisam bio prva opcija, ja, ja sam se pojavio u celoj toj priči malo kasnije. To je život, mislim, i to je ono što bi se reklo, nije kome je nuđeno, nego kome je suđeno. Aha. Dakle, ja sam, pošto upravo zbog tih svih nekih mojih angažmana televizijskih, voditeljskih, profesorskih, u poslednjih par godina dosta smanjio svoje prisustvo na tom nekom tržištu serija, filmova i tako toga, i nekad je teško setiti se mene bilo. I naravno, kao što se život namesti, nešto te čeka, a da, ti ne znaš da te čeka. Jedan od producenata je otišao da gleda jednu predstavu u Narodnom pozorištu gde ja igram, i tih dana je očigledno imao neke pregovore sa drugim kolegom i tu, mislim, ja nisam ulazio u te detalje, ali pretpostavljam da tu nešto nije išlo kako treba, i onda je video mene u jednoj ulozi i nekako mu je došla ideja da u stvari reši problem tako što će zvati mene. I onda mi je ponudio, i onda se onda sam dobio od Romana, išao na sastanak s Romanom, dobio tekst, i kad sam pročitao rekao da, i to je to. To je to. Jer u principu glumcima je ipak primarno, kad se sve oduzme i sabere, to kakva je uloga, šta nudi, da li mu je inspirativno ili nije. Znači, tebi je bila na prvo čitanje inspirativna. Da, da, meni je bilo jasno da, kuda to može da ide, i da ću ja tu da se dobro zabavljam, i da će tu me biti nekog dobrog posla i materijala, da je to pre svega dobro napisano, a kad je dobro napisano, onda nudi mogućnost da ti razmaštavaš, predlažeš reditelju i tako dalje. Dakle, to mi je odmah bilo jasno i odmah sam sa obe ruke to uhvatio. A Srđane, sa Ninom Grahovac i sa Jelenom Gavrilović, za sad tvojim partnerkama direktnim u seriji, jesi sarađivao ranije? Sa Jelenom nisam, sa Ninom jesam. Sa Ninom sam sarađivao u Jeleni pre 15 godina nešto. I to je zanimljivo da to čak, ja se toga sećao, ali mnogi drugi ljudi koji sad vide nas dvoje me podsjećaju na to, znači su to nekako ljudi, to partnerstvo tada koje nije bilo toliko dugotrajno, zapamtili. Imao sam sreće u ovom projektu, baš sam pre neki dan komentarisao to s nekim kolegama, zaista nisam se ni na koji način mešao, niti sam, niti ja to radim, ono, ko bi raspitivao ko će mi biti partner, ko i tako dalje.
ali svi koji su mi stigli od strane produkcije, koji su izabrani, kao da sam ih ja birao. I zaista sam imao, znam da zvuči sad kao ono, prazna priča, ali plašim se nekog sljedećeg projekta, da, jer mislim da sam potrošio kontingent sreće po tom pitanju na ovom projektu, jer zaista ne samo sa Ninom, ne samo sa Jelenom, koje su pritom potpuno različite i glumice i osobe, ali smo sa obe sam našao dobar način za saradnju i dobar odnos privatno razvio, a odlično sam sarađivao i sa ostalim ženama, sa Iskrom Brajović, sa Jelenom Tekuljom. Jo, da, Iskra ti je partnerka, da, tačno. Tako da, ima tu još, možda sam sad nekog zaboravio, da, s Nelu Mihajlović, pobogu pravde. Jo, pa i Nela, to mi je bila velika čast i želja, i to sam se mnogo obradao. Tu me produkcija baš iznenadila. Pošto kad sam dobio te epizode, sam se pitao koga će pozvati, i iskreno su me baš prijatno iznenadili. A sređene scene seksa su već izazvale lavinu komentara, bez obzira što mi živimo u vremenu realitija i teško da nas išta više može iznenaditi, ali jednostavno gledaoci imaju predrasude o tome kakvi su bili muško-ženski odnosi u to vreme, pre više od 100 godina, tu je reč o epohi, i nama sve to deluje kao da je prikazano slobodnije nego što se to radilo u to vreme. Pa to je, naravno, to je zamka. To je kad se, kao mislimo, razmišljamo o epohi, ne možemo kažemo sećamo, pošto niko od nas nije tad bio živ, ali kao u to vreme sve je bilo tako u rukavicama i fino. Ja, naravno da to nije tačno, i naravno da postoje konkretni dokazi. Nedavno mi je jedan, ajde ne otkrijem ko, mi je rekao da je dobio neke materijale iz tog vremena, koji bi se mogli nazvati čak blago pornografskim, dakle da je i to postojalo, kao to je sad građa neka arhiva, mislim nije ništa. Dakle, i u to vreme su ljudi radili manje više sve što danas rade, samo je pitanje koliko je to bilo vidljivo i pitanje je forme u kojoj je bilo upakovano. Dakle, ne mislim da je ništa previše slobodno prikazano u ovoj seriji, naprotiv, mislim da je sve onako realno životno. Što se tiče scena koje sam ja imao, imao sam ih dosta i bit će ih još do kraja emitovanja. Će biti još partnerki. Pa ajde da to ostavimo za sad. Kao, i ove četiri koje je već puna kapa. Malo li je, da. Tako da, hoću da kažem da sam se ja trudio, recimo, u tim scenama, dosta sam uticao na to kako su te scene izgledale, jer su mi tako su mi prosto dozvolili, partnerke su imale poverenja, a i reditelji su bili raspoloženi da čuju predloge, jer svima je to u startu nekako malo specijalno teška scena, kao kako ćemo to danas. Ali tako ste ubedljivi, a ne znam kako... Pa moja ideja je bila da mi tu ništa ne prikazujemo, jer to oni koji gledaju znaju iz života svog, ili iz realitija, ili sa porno sajtova. Nego moja ideja je bila da mi samo zagolicamo maštu, a da tu bude kraj scene, publika neka mašta dalje. Pa to publika i mašta izgleda, čim tako reaguje. To je bila moja neka ideja, i tako smo to i radili, i tako sam čak i predlagao način snimanja kad sam bio u poziciji, u meri u kojoj se ja u to razumem. I vidim da su partnerke bile zadovoljne, osjećale su se komforno i bezbedno i neiskorišćeno, tako da je to, mislim da je prošlo okej. A mislim da nismo bili dosadni gledalcima, u smislu da smo se sad nešto ponavljali, jer tih scena stvarno bilo puno, pa je teško ne ponoviti se. Žene i tajne. www.radionovosti.rs. A jel pamtiš neke anegdote sa snimanja? Sigurno ih ima mnogo. Pa ima raznih. Sad mogu bih da pričam o anegdotama vezanim za neke propuste koji se desaju kad ljudi mnogo rade, ali recimo, evo, šta mi prvo pada na pamet, ja sam imao recimo dve male nezgode na snimanjima. Jednom sam unosio me kolega Kristijan Marković, koji je niži od mene za glavu, ali stamen, jak momak, bavio se i nekim boračkim veštinama, i sad on je trebalo u jednoj sceni da me unese, pošto sam ja kao opijen, drogiran, i da me unese kroz, naravno, u moj stan, i sad tu su vrata sa sve okvirom koji je onako vrlo, ima oštre te neke ivice,
i ja sam njemu preko ramena i ovi kažu akcija, on krene i pošto sam ja bio širi od vrata, od moje glave do nogu, ja sam tresnuo ovaj, glavom u okvir od vrata i on je nastavio, prosto nije čuo. I onda sam, ja sam pokušao da izdržim i onda sam posle 3 sekunde rekao stop, čekaj, ovaj, mislim ne znam gde se nalazim. Da, da. Tako da smo to ipak, i ono što je bila sreća što u toj sceni posle toga me on baca na krevet i ja treba da ležim. Tako da u sledećem dublu smo, odmah smo, ja sam rekao ne, snimaj odmah dok je vruće. I onda smo snimili, on me bacio na krevet i ja sam do kraja scene mogu da malo se odmaram. E sad, taj dan je bio nezgodan što sam ja snimao do uveče. Nakon toga. I to kako se to hladilo, a uveče sam imao neke dosta, onako relativno zahtevnije scene i tu smo, to smo uradili i tu sam se dao, ali kad sam seo kola, kad sam krenuo me voze kući, kad se to sve ohladilo, onako bilo je prilično, sam bio na ivici da li da idem da se javljam nekom doktoru ili ne. I jesi se javio? Nisam, na kraju je to sve prošlo, ovaj, ali je bilo zanimljivo. Imao sam i situacije da uđem u prostoriju, kažu akcija, ja uđem u prostoriju, zatvorim vrata i osetim da sam isekao šaku na ekser, ali kao ajde da igramo scenu, šta da radimo. Ništa. Da, nije mi ništa. Kao. Tako, nema, sam sklanjam ruku iza da se ne vidi. Tako. Profesionalac. Pa šta da se radi? Popularnosti je donela uloga Saše u prvoj našoj telenoveli Jelena iz 2004. A pamtimo te i po ulogama u serijama Biro za izgubljene stvari, Miris kiše na Balkanu. Praktični deo tvog doktorskog rada, doktorata, je li tako, je takođe bila predstava Ne okleva, improvizuj. I ona je izvedena više od 65 puta. Zapravo u ovoj predstavi koja je moj doktorat, tu ne može da me gleda kao glumca, ja to vodim. Ti to vodiš, a tu igraju glumci tvoje klase, u stvari. To su zapravo studenti sa poslednje klase našeg zajedničkog profesora Vlade Jeftovića, s kojima sam ja radio taj svoj doktorski umetnički projekat. I evo sad već koliko, nekih 6 godina se družimo najmanje jednomesečno kada oni to izvode, a ja vodim publiku kroz to, objašnjavam im, tražim predloge, ja sam dajem zadatke, tako da to je jedna živa, interaktivna, zanimljiva predstava. A znači i ti predstava. Učestvuješ u toj predstavi? Ja učestvujem, naravno, tu sam, bez mene nema predstave, ali zapravo ne glumim, oni su ti koji su... Si kao moderator. Tako je, oni su ti koji su to trenirali i onda me pitao neko, kao, pa zašto ti, kako te ne vuče? Pa rekao, vučem, ali gde smem, čoveče, rasturili bi me, oni su utrenirani, dakle, na tržištu u Beogradu nema niko ko je tako utreniran na temu improvizacije kao što su njih 10-or, odnosno. Taj naziv, da, taj naziv, to si ti dao, Ne okljeva, improvizuj. Da, da. Šta te podstaklo, mislim, zbog čega je baš taj naziv predstave? Pa zato što je suština improvizacije u tome da uradiš ono što ti prvo padne na pamet. Aha. Dakle, nema oklevanja, nego tu je ono, obično ljudi kažu, jao, to je na prvu loptu, nešto se kaže. Ovde je prva lopta poželjna, ovde je dokazano da je u improvizaciji prva lopta najbolja, zato što u prvoj poenta da se opustiš i da budeš spontan i da reaguješ po prvom impulsu, po principu ponudi, prihvati, ja nešto uradim, znači ja sam nešto ponudio, ti prihvatiš, na to odgovoriš i tako se razvija ta improvizacija zapravo u neku scenu, neku priču. I to deluje vrlo interesantno publici. Ono što je najzanimljivije je što svaka publika, svaki put kada se igra, ta publika koja je u sali je jedina publika koja će ikada gledati tu predstavu. Tu predstavu, svaki put je drugačija u stvari. Svaki put je drugačije. To je baš zanimljivo. Da, tako da ljudi se vraćaju, dolaze, dešava se nekad, kad ja uđem u neku komunikaciju s publikom, da neko kaže, pa evo ja bih vam predložio, za razliku od 25. izvođenja gde ste radili, i ti shvatiš da mi imamo fanove koji ono, sve to prate. Tako da, eto, to živi neki svoj život, mislim da će tek da bude gledano kako ti glumci stasavaju, kako su sve poznati i afirmisani. U toj predstavi igraju Ivana Dudić i Miloš Đurović i Brankica Sebastijanović i još mnogi koji će tek u narednim godinama, Stefan Radonjić, tako je, koji će u narednim godinama biti široj publici vrlo poznati. Ti si diplomirao u klasi profesora Vladimira Jeftovića sa prosečnom ocenom 9,15. Pa bio sam štreber, šta da kažem. A bio si najbolji student dikcije i dobio nagradu doktor Borivoj Đorđević. Branivoj Đorđević, da, meni je bilo lako. Branivoj, meni je bilo lako da budem dobar student na FDU, pošto sam pre toga studirao ekonomiju, gde je morao mnogo više da sedi da se studirao uči. Studirao si ekonomiju prvo? Da, 2 godine. Da, a zašto? Što ono? Pa eto, tako, ja kao... Tebi došlo ili roditelji mislili da možda bi trebalo? Jadni roditelji se tu ništa nisu pitali. Nego je, ja sam se bavio amaterski glumom negde od 3. godine srednje škole, tek tad sam krenuo u Dadu
i ja sam malo to precenjivo u smislu to fakultet i tako dalje. Meni to delovalo onako dosta nedostižno, pa ja nisam svoje ambicije ni gajao u tom smeru, jer sam ja bio tamo okružen jednom sjajnom ekipom mladih ljudi u Dadovu, koji su po meni, po mom sudu, bili jako daroviti, a mnogi od njih su bili malo stariji od mene i padali su godinama taj prijemni. I onda sam ja smatrao, počekaj, ako oni nisu uspeli po 3-4 puta, što da gubim vreme? Da, to da. Mi je bila neka prva logika. Aha. I onda sam ja kao i svako ko nije siguran za 19 godina, ja mislim da dosta ljudi uopšte nema pojma za 19 godina šta hoće od sebe. I onda sam otišao na ekonomiju, jer to je bilo lako da se, meni bilo relativno lako da se upišem, malo matematika, malo sociologija i kao idemo na more. Znači upišemo prirodne fakultet, na budžet, i da, idemo na more. Uh-huh. E, to je bila ideja, a onda sam godina kasnije otišao da gledam prijemni na FDU. Otišao sam da navijam za nekoga i da gledam. I tu mi se ta predrasuda o tome da to moraš da budeš, ne znam, ono šta da bi upisao, potpuno razbila u tih dva sata i ta, onda ta želja počela da se valja kao grudva sledećih godinu dana i onda sam došao na prijemni i nekako došao sam dosta siguran u sebe, u smislu, čim sam ušao u izbor, nekako sam bio siguran da je to to. Mm-hmm. Mislio sam, ok, možda me odbiju u startu, ako me prime uži, to već tu već imam i takve šanse. Da. Tako da je tako i bilo. Znači, imao si puno samopouzdanja. Pa da. Samouveren da. Si pa bio. Pa posle mi to profesor razbijao u prvoj godini, onako pedagoški kako treba i tako dalje. I trebalo je vremeno posle da se malo opet sastavim, ali dobro, to su već neki kasniji procesi. Žena i tajne. www.radionovosti.rs. Sada radiš kao vanredni profesor na predmetu gluma na Fakultetu dramskih umetnosti. Spominjala si tvoje studente koji inače imaju samo reči hvale za tebe. Ovde je gostovala Marina Ćosić, Isidora Građanin, pa Stefan Radonjić isto koji igra u predstavi takođe. Znači, svi te hvale, Vladimir Kovačević. A koje osobine u stvari treba da ima neko ko prenosi znanje mladima? Pa, neko ko se bavi ovim tvojim pozivom. Pa to je specifičan pedagoški posao, zato što to nije zapravo nastavnik u školi. Da, ne može se reći da se, da, nastavnik u školi je on zapravo ono što bi se reklo prenosi znanje. Ovde nije pitanje prenošenja znanja, nije tako egzaktno kao, ne znam, matematika, ali je, moraš da budeš pre svega zainteresovan za druge ljude. Na način koji je pomalo ponekad neglumački. Zato što glumac je, glumac jeste zainteresovan za druge ljude samo u meri u kojoj može da uzme ono što mu je zanimljivo za neki lik koji će sutra praviti. Znači uvek snimaju glumci, dakle, nešto što bi mogli da glumac dođe, iskoristi i baci. I glumac je fokusiran na sebe. Na to šta će on da uradi. Aha. I kako će da uradi. To je neophodno. Mislim, da, to nije ništa ružno. Naprotiv, to je osobina poželjna, koju ja razvijam kod studenta. A naravno do određene mere. A pedagoga ne bi smeo po mom viđenju pedagogije da bude to, zato što onda šta ću raditi sa njima, jer nije poenta da na času i u toku studija ja budem zvezda, nego da oni sutra budu zvezde, a da im ja samo da ih podstaknem i pomognem da prepoznam prvo na prijemnom. To je prva situacija u kojoj treba da zamislim da li će za ovog čoveka jednog dana nekog hteti da kupi kartu da ga gleda. To je prvi kriterijum, vrlo jednostavno. Da. Onda, jer ako deluje na mene, onda mislim da će deluje i na neku publiku sutra. E sad, ako je već delovao na mene tako da me zainteresuo, da vidimo zašto me zainteresuo, koje su to njegove osobine koje on ima i koje su upotrebljive za glumu i kompatibilne s glumom. I onda kad prepoznam te osobine, onda ideja nije da ih uništim i da njega stavimo neki moj kalup kako ja zamišljam idealnog glumca. Ja uopšte ne zamišljam idealnog glumca, nego ja zamišljam tu konkretnu osobu, njih 10 ili 12 koliko ima na jednoj klasi, svakog po naosob, svako ima svoj kanal, svako ima svoju, kako bih rekao, stazu kao u atletici kojom trči. Aha, aha. I uopšte ih ne poredim u fazama. Neko će brže da startuje, neko sporije i tako dalje, nego samo pratim stazu po stazu šta se s njima dešava, kao zalivam, kao neki baštovan i gledam kako se te njihove osobine razvijaju, kako se neke koje smetaju pomalo guše, uklanjaju, nikad to nije moguće u potpunosti, ali malo se koriguje i nekako ja na taj način doživljam pedagogiju. Sve ostalo su samo pomoćna sredstva, tekstovi koje radimo, sve to samo pomoćno sredstvo na tom jednom njihovom putu od 4 godine gde oni treba da izađu
dovoljno spremni za profesionalnu arenu, a prave stvari će zapravo naučiti tek kad odu. Da, tek kad budu bačeni u vatru. Dakle, ja sebe smatram kompetentnim i pametnim do njihove diplome. Posle toga su oni svoji ljudi i vrlo brzo će biti pametniji i bolji od mene. Da, ali oni te kontaktiraju i sigurno mnogo puta traže savet ili neku podršku. Da, neki da, neki ne. Što je potpuno normalno. Ima oni koji hoće da budu samostalni i u odnosu na mamu i tatu, pa tako i na profesora. Da, što je isto potpuno u redu. Naročito u redu ako su dobri. Jer ideja, to je moj profesor govorio, da je svrha profesora da postane nepotreban. A pa da, pa jest. Kada on više nije potreban, on je ispunio svoju misiju. I to je dobro da se ne osjetiš uvređenim što si nepotreban, nego da budeš zbog toga radostan. A Sređane, ranije čini se bilo manje posla za diplomirane glumce, a danas se opet snima veliki broj serije u kojima igra veliki broj glumaca. Stiče se utisak da gledamo sve glumce sa tržišta glume u tim serijama. Je li se nešto promenilo od tog vremena do danas? Jer delo je kao da ima posla za sve. To je neki talas koji se dešava u posljednjih, ajde, ja ne znam sad tačno da odredim, ali možda 2 godine. I to samo po sebi nije loše. Ima posla za ljude ispred kamera i iza kamera. Teško je danas na tom tržištu beogradskom, recimo, naći kvalitetne organizatore, ne znam, one, zato što prosto svi su angažovani. A i nismo mi baš nešto talentovana nacija za to preterano. Tako da onih malo što ima dobrih se brzo razgrbe. Dakle, snima se dosta. Šta je uzrok, ne mogu ja da tvrdim, ne znam. Ili možda samo slutim, ali nadam se da će da potraje, mada ima nekih indicija da možda i neće, da je to samo tako jedan talas. U svakom slučaju, da, to je dobro, jer svi imaju šansu, manje više svi. I to je ono, a sad šta su loše pojave tu? Recimo, mladim glumcima danas, to primećujem, teško objasniti da to nije baš normalno stanje i da to nije nešto što, na što mogu da računaju uvek. Za 3 godine, za 5 godina. Da, ko zna kako će se menjati. Da, zato što postoje neke generacije tamo koje su studirale 90-ih ili ja sam ta neka prelazna koja je počela 90-ih, završila ranih 2000-ih i mi kad smo završavali, to se ni blizu nije toliko snimalo. I zaista si morao na šansu da čekaš, da se boriš i tako dalje. Drugačije je bilo danas, već, ja bih već mogao na prvoj godini da puštam studente da snimaju da hoću. Dakle, već imaju ponude na prvoj godini. A je li ih puštaš? Pa na prvoj baš i ne. Ali recimo puštao sam neke između prve i druge na letnjem raspustu, ako sam procenio da je zadatak takav da mogu da ga savladaju u tom trenutku. I puštao sam nekima sad u toku druge godine, ali više mi je ideja bila da to ne bude neke prezahtevne uloge, nego da bude jedno iskustvo. Prosto sticanje iskustva, onda im je lakše da razumiju nešto o čemu pričamo na času, na fakultetu, tamo gde smo ušuškani sigurno. Dakle, da se vratim na pitanje. Dosta se snima, vidjet ćemo kako će to uticati na kvalitet. To je sad pitanje svih pitanja. Dobro je što se snima jer će biti glumci uposleni, a da nas ima mnogo, ima nas, naročito mlađih, jer mi imamo dosta privatnih škola, tih visokih škola u Srbiji i godišnje, ja ne znam koliko se izbacuje klasa, više nije 100 kao što su nekad pričali, ali siguran sam da jedno 50-ak godišnje diplomira, 60 možda glumci. Ali može da se živi od glume? Pa ja nisam prava osoba da odgovorim na to pitanje, pošto sam ja ipak studirao 2 godine ekonomiju, tako da ja ovoj celoj stvari nisam prišao mnogo naivno od starta. Ja sam nekako uvek, kao i za svoj život, volio da stavljam žetone na više boja ili na više brojeva. Tako da, to bi mogao da vam kažem neko ko se isključivo bavi glumom i ko je isključivo zarađivao novac od glume. Ja sam kombinovao to i sa voditeljstvom, pedagogijom i tako dalje. Pa da, ti si vodio porodični kviz Ludi kamen na Foxu, na BK kvizove za decu Hugo, ko se igra taj se voli, na RTS-u kviz Zdravo Evropo, pa izađi na crtu, Savršen minut, i sad si opet na stalno, mislim stalno, nisi svaki dan na televiziji, ali stiče se utisak kao da te gledamo svaki dan u eksplozivu. To je srećan splet okolnosti s jedne strane, zaista srećan, a s druge strane i verovatno posljedica nekog, ono, koliko čovjek može da utiče, ja pokušavam da utičem na to da ostanem prisutan, a da nisam tu prečesto i da onda nekako ne dosadim.
Tako da je to spoj te dve ono, stvari, sreće i moje neke namere. Dakle, mislim da je ideja u trajanju, da je tu suština, jer ja imam nameru da budem dosadan još jedno 20 godina najmanje. Tako da ovaj, onda bolje da ne potrošim sve odmah. Da ne potrošiš sve, a dute odmah. A je, ko ti je najstroži kritičar? Imaš li tog koje neko kom ne najviše niko veruješ? Se, niko se tu ne nameće. Ovaj, volio bih da sam, zbog mnogo razloga, ali jedan od razloga je, volio bih da je moj profesor živ, da možemo da pričamo o tim stvarima. Dakle, njemu, od njega bih zazirao, od njegovog, ovaj, a naravno značilo bi mi da čujem ovaj, šta bi on rekao za nešto u čemu me gleda. A ovako, pa nekad kad pričam s porodicom, deluje mi kao da su oni strašno strogi, ali oni ne mogu da budu znači nisu od onih, moje okruženje uže nije od onih koji će me hvaliti. Oni će mi naći neke ovaj, tu mane, ali te mane često meni se učini da nemaju veze sa suštinom. Nego su neki njihov lični doživljaj, pošto me previše znaju, tako da, to nije tako objektivno. Ovaj, ali u svakom slučaju bar me ne hvale previše, pa se ne uljuljkam od toga. Tako da nemam neke, ono, sam sa sebi neki kritičar, šta znam koliko to moguće. A jesi aktivan na društvenim mrežama? Pa moram priznam, ne uopšte. Dakle, ja nemam ja nikakav prezir prema tome, ni jednostavno nisam ušao u taj voz kad je on krenuo, a sad nekako funkcionišem bez njega. Dakle, možda propuštam, možda grešim, možda čak i mnogi me ubeđuju da i u poslovnom smislu bi to bilo pametno, ali ja nešto sam lenj za to, a s druge strane ima neka, to mi je neko skrenuo pažnju pa sam video, mislim, postoji neka stranica godinama koja je, da li to na Facebooku, da li to neki profil ili neka stranica, ja nemam nikakve veze s tim i sve što taj neko ti sad piše, to demantuješ zvanično, da. Sve što taj neko piše kao neke moje stavove ili je pisao ranije, ovaj, to nikad nije imalo nikakve veze sa mnom. Žena i tajne www.radionovosti.rs. Zna se da si odličan poznavalac istorije ex-ju rock'n'rolla i da si uz rock'n'roll pesme veseliš u kafani, odnosno stižeš li i dalje da to sebi priuštiš? Mnogo ređe. Imam jedan običaj koji smo uveli, ja i neki moji prijatelji, mi se svakog 30. decembra, znači dan pred Novu godinu, okupimo u jednom lokalu u Zemunu, u jednoj, ja je zovem rock'n'roll kafani, ovaj, to je idealna kombinacija, dakle, tamo se onda je dobro provedemo i onda nam je lakše nam padne Nova godina, niko od nas nije neki ljubitelj Nove godine, zato što ja ne volim te nespontane stvari, a Nova godina ne može biti nespontanija stvar, dakle svi idu nešto da slavi i svi kao moraju da se provedu. Dakle, mi imamo neki svoj protest, tako se mi provedemo dan pre toga, a onda smo sledeći dan podmireni, pa nam je sve lepo, naročito kad si roditelj, onda ti je super, onda si taman fokusiran na decu, ako malo si usporen, ušećeren i sve je fino, ono, i tako. Znači, a šta si sebi poželeo u ovoj novoj 2020. Pa ja sebi želim samo dobro zdravlje, jer iz toga zaista, ono, to je što si stariji, sve si toga svesniji, iz toga sve kreće i onda možeš sve planove, sve ambicije da sprovedeš i da svima budeš koristan kad treba. Dakle, i zaista prošla godina 2019. mi je bila odlična u svakom smislu i ne bih imao ništa protiv da se potpuno ponovi tako nešto, ovaj, ne bih se žalio, ne želim ništa više od toga. Pa ukoliko se u to, ukoliko je to u to, ovaj, se ubraja, sigurno se ubraja i ova uloga u Crvenom mesecu, snimaće se i nastavak serije, koliko ja znam. Ja ne znam ništa o tome, tako da nisam. Ja sam nešto načula, nisam siguran da sam adresa, ovaj, prava za te informacije, tako da, ma, bit će šta bude, ovaj, ja pošto mnogo stvari paralelno radim, ja uvek imam i uvek stvari planiram tako da ako se ništa novo ne desi, da ja budem okupiran, a onda kad se desi, onda tek nastanu problemi. Dakle, moj raspored kako izgleda u prošle godini,
to... Ali, da, kažu što više imaš obaveza, bolje ih uklopiš. Pa to je tačno, ali nekad je stvarno skoro nemoguće. Ja sam silom prilika postao jako dobro organizovan tip. I, a nisi bio ranije, pa mislim, tako? Je, očigledno da ja imam sklonost ka tome, da, ali nije bilo potrebe morao, da. Nekada davno, ali sada ja kad mi kažete recimo, pa ne znam, to će biti 20. Februara, ja odmah mogu da kažem da je to četvrtak. Da, zato što samo brojiš ja 7 po 7, 14, 14, 41, ja sam tu već u glavi i tako dalje, već ono, sam u nekim planima, tako da čak ne pišem ništa i retko mi se desi da zaboravim. Pa svaka čast, svaka čast. A jel stižeš da igraš basket? Basket ne igram više već dobrih recimo 7 godina. Stvarno? Zato što sam shvatio da sam počeo mnogo da se povređujem i da su ovi mlađi mnogo brži, tako da sam okačio patike o klin i prešao sam na plivanje. Na plivanje, zato što tako? Je to savršen sport za godinu u kojoj sam ja ušao i možeš da se baviš njim do kraja života, vrlo kvalitetno, nije toliko naporan, a održava te u formi, osjećaš se odlično posle toga. Sve, ja koristim plivanje za razmišljanje. Ja sve što me muči o čemu i odluke koje treba da donosim, aha, ja to radim u tih 2 km dok plivam i bude mi super. I nekako mislim da ispravnije odluke donosim jer sam tako opušten, rasterećen u toj vodi. I drugo, ne moraš nikoga da juriš, da organizuješ, da se dogovaraš. Ideš sam kad ti odgovara i to je sve okej. I to je to, da. Jel pripremaš neku novu ulogu ili imaš ponudu za novu ulogu? Imam nešto i za televiziju, jednu stvar i u pozorištu, ali prosto dobro, je rano da sad nešto pričam, pošto nismo ušli ni u snimanje ni u probe, pa ne bih da nešto... Da, samo ono pitanje za predstave u pozorištu u kojima igraš. Trenutno imam knjiga druga u Narodnom pozorištu, to će sledeće izvođenje u petak 17. I Lopuže u pozorištu Slavija, to smo igrali baš nedavno, 12. januara. A sa Iskrom Brajović igraš, je li tako? Igra, tako je. Imam još nekoliko predstava koje trenutno, predstava Zvezdi Talenti će se verovatno vratiti na repertoar u pozorištu Slavija. To si igrao? Da, to je bilo ranije, pa smo imali jednu pauzu. Morale su prosto koleginice da izrađuju deco, mi nismo hteli da ih menjamo. Tako da je to sasvim, to je najbolji mogući razlog da se nešto ne igra. Da. I sad se vraćamo. I ima još nekih tu planova sa nekim predstavama koje su još uvek aktivne, ali su više gostovale, ali voleo bih da ih negde smestimo u Beogradu, pa ćemo vidjeti u narednih par meseci. Sređene, hvala ti mnogo na gostovanju. Nema na čemu, bilo zadovoljstvo. Nadam se da ćemo se videti, da nećemo čekati 10 godina da se sledeći put vidimo i razgovaramo. Ja sam sad izbacio sve što sam imao, moja Bogore, dao sam joj oduška, pa sad ne znam kako ćete da se izborite slušalci svojim. Lepo, hvala još jednom. Nema na čemu. Moj gost bio je Srđan Karanović, profesor glume na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu, voditelj i... Ponekad glumac. Ponekad glumac. Naravno, pošto se bavi pošto, što bi rekli, ono, na tri fronta si nekako angažovan. Inače i krećim po kućama, pa ako jel tako? Treba. E, to znači ti od tih kućni poslovi i sve to što to ravnopravno delite ili? Pa, mislim, ako treba nešto da se očisti, se operu sudovi, sve može. Mislim, oriba, kupatilo, sve znam. Hvala ti još jednom. Jedino, eto, ne dojim, to je jedino. Inače, jedino da ne dojiš, ali si prepovijao bebu i kupao. Sve. Viktora i Vuka. Sve. Hvala još jednom. Moj gost je bio Srđan Karanović, glumac, voditelj i redovni profesor na Fakultetu dramskih umetnosti. Vanredni profesor na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu. A sada slede minuti posvećeni prijatelju naše emisije, Hotelu Dijamant na Zlatiboru. Ukoliko se dvoumite između privatnog i hotelskog smeštaja na Zlatiboru, sigurno nećete pogrešiti ako se opredelite za Hotel Dijamant. Ušuškan među visokim borovima i jelama, a udaljen samo 100 metara od autobuske stanice. Za avansno plaćanje dobijate popust 10%, a na parkingu sa videonadzorom ima mesta za 30 vozila.
U hotelu su obezbeđeni besplatan Wi-Fi, kablovska televizija, a grejanje je centralno na struju, pelet, ugalj, brikete, kao i sunčevu energiju. U okviru apartmana su dnevna i spavaća soba sa 5 ležajeva, kupatilo, terasa i mini kuhinja. Inače, u svaku smeštajnu jedinicu po potrebi mogu da se ubace dodatni ležajevi. Dvokrevetne sobe u hotelu Diamant izdaju se kao jednokrevetne uz doplatu, a hotel raspolaže sa još 5 trokrevetnih i 2 četvorokrevetne sobe, koje se sastoje iz 2 smeštajne jedinice. Enterijer soba je izuzetno prijatan sa drvenim lamperijama poput autentičnih planinskih kuća, a i soba sa prostranim terasama puca pogled na ustalasane brežuljke pune šetača. Posle tradicionalnog zlatiborskog doručka u hotelu Diamant, koji naravno uključuje lepinju, kajmak, sir, kačamak i suhomesnate proizvode ovoga kraja, spremni ste da krenete u obilazak okoline. A kada posle šetnje ili skijanja stignete u vaš hotel Diamant, možete da predahnete u nekom od separea u lobiju uz kuvano vino ili rakiju zimi, dok vatra pucketa u kaminu, a zatim da se prepustite uživanju u ukusnoj večeri. Nemojte da se iznenadite ako vas predusretljivi ljubazni domaćini ponude i specijalnom rakijom za posebne prilike ili posebne goste, koja se ne odbija. Smeštaj u hotelu Diamant je na bazi noćenja s doručkom, punog ili polupansiona, možete da izaberete kombinaciju koja vam najviše odgovara, doručak i večeru ili doručak i ručak ili ručak i večeru. A prednost ovakvog načina ishrane je što ćete umjesto u brzoj hrani, koja vas u centru Zlatibora mami na svakom koraku, uživati u ukusnim obrocima, birate između 2 do 3 jela, koje su vam pripremile vredne ruke sjajnih kuvarica. Hotelska kuhinja uređena je po HACCP standardima, a u restoranu ima mesta za 80 osoba. Također, Hotel Diamant nudi mogućnost organizovanja svadbi i raznih proslava. A kada uveče legnete, onako slatko umorni posle šetnje, skijanja ili plivanja u nekom od zatvorenih ili otvorenih bazena, ujutru ćete se probuditi preporođeni, kako kažu meštani, laki na noge. Jer dovoljan je i vikend u hotelu Diamant na Zlatiboru, pa da se odmorni i napunjenih baterija vratite vašim svakodnevnim obavezama. Emisije koje ste možda propustili da čujete ili niste ispratili do kraja, moći ćete da gledate na oficijalnom YouTube kanalu Žena i tajne. Vaše predloge i sugestije, koga biste voljeli da ugostimo u emisiji, šaljite na Facebook stranicu Žena i tajne, Instagram profil Žena i tajne ili na mail adresu ženaitajne104@gmail.com. Svaka žena ima svoju tajnu, bar jednu, a one poznate i mnogo više. Koju od tajni će nam otkriti naši gosti u emisiji Žena i tajne? Nedeljom u 15 časova, autor i voditelj Marina Jungić-Milošević.